Zakrčeni prilazi kružnom toku sa svih strana. Stotinak vozila koja nemaju gde. Zarobljeni autobusi, trolejbusi, tramvaji, sirene, mnogo besnih ljudi i to je slika koja je bila u Beogradu protekla tri dana. Kiša je gotovo paralisala ceo grad. Zašto prve kišne kapi Beogradu redovno donesu saobraćajnu gužvu, koju pljusak kasnije pretvori u potpuni kolaps? Zbog čega je to tako? Ima li rešenja koje krivu u celoj priči, vreme, mi sami ili nedostatak propisa, saobraćajne kulture ili infrastrukture? I to su samo neka od pitanja za prvog gosta Uranka, profesora doktora Milana Vujanića sa Saobraćajnog fakulteta. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Bolje vas našli. I da vas pitan, kako ste stigli do naše televizije ovog jutra, ponedeljka, prvog dana u nedelji, kada znamo da se... Mogu reći prilično dobro. U Beogradu gužve počune prave od 7:15. Da. Do 7:15 nekako i može da se prođe. E, a što se dešava ovo, da se mi vratimo našoj priči? Da li kiša samo u Beogradu izazove saobraćajni kolaps, ili se to nama čini tako, ili je tako svuda u Evropi, u metropolama? Pa vrlo je objašnjivo. Postoje i rešenja, malo su komplikovanija. Vidite, saobraćajna mreža Beograda, posebno centralni deo o kome i pričamo, je pravljena davno. Beograd nije napravljen pre 5 ili 10 godina sa širokim bulevarima, ogromnim ulicama, dovoljno parking mesta i tako dalje. Možete da vidite razliku, recimo, manja je gužva na Novom Beogradu nego u Starom Beogradu. Zato što su te ulice, tih kapaciteta, pravljene u vreme kad nije bio ovaj saobraćaj. To je prvi razlog. Drugi razlog. Beograd po tradiciji ima jednu prilično pogrešnu orijentaciju koju polako ispravljamo zadnjih 20 godina. Šta to znači? Pa imali smo jedan glavni centar. I onda svi idu ka njemu. I posebno što je u Beogradu interesantno da stanujete u centru, što nigde u svetu nije neka velika želja. Jeftinije stan u centru nego na periferiji u nekom stambenom delu. E, vidite, u Beogradu je obrnuto. I sad ti građani koji stanuju u centru imaju svoje automobile. Svojevremeno, kad sam bio u gradu zadužen za saobraćaj, imao sam podatke koji ne verujem da su u tom smislu mogli bitno promeniti. Recimo, u Beogradu ste imali 8000 parking mesta u centralnoj zoni koji ste mogli koristiti. A unutar dvorišta privatnih zgrada u centralnoj zoni još 12000, ali ta ne možete javno da koristite, to je privat. I sad, pošto je vrlo malo zemljišta u centralnoj zoni, što je neko privatno zemljište, to je gradsko zemljište, trebalo je jednostavno doneti odluku da ta privatna zemljišta, u stvari privatni parkinzi, nisu privatni, jer ti ljudi odu na posao. Ali niko ne može da uđe na njihovo mesto. Znate one rampe, rampe na ulazu u dvorište? Dakle, to je jedan od načina na koji smo mogli ublažiti. A drugi način je organizacijom saobraćaja. I sad, ne potrebe da mi budemo nešto posebno pametni. Samo preslikamo svetska iskustva. Meni su se u tom smislu dopali Englezi koji poslovično, iako voze levom stranom, imaju neka dobra rešenja. Recimo, kod njih trake za javni prevoz u jednosmernoj ulici idu u suprotnom smeru. Čik da vidim ko će da mu uđe u traku za javni prevoz kad mu u čelo ide autobus. Pa ste u jednosmernoj, u dvosmernoj, ne. Onda su uveli da ujutru, znači u vreme odlaska na posao, 7 do 9 sati, ako u automobilu ima 3 ili više putnika u putničkom automobilu, sme da koristi žutu traku. Šta su time dobili? Stimulisali su zaposlene da jedan od njih, recimo pokupi četvorice, ostale i da idu zajedno na posao. I tako idu u krug. Mm-hmm. Da, ali su smanjili broj automobila i time rasteretili mrežu, a poboljšali građanima uslove. I treću stvar koju su uveli, ulazak u centralnu zonu grada, što je kod nas krug dvojske, se naplaćuje. I to debelo? Pa,
sad vi odlučite, ako baš imate potrebu, onda ćete ići. Dakle, sve su to mere kojima mi možemo ublažiti, ali ovo osnovno za kišu... E, to je sve. Sve ste vi to sad ispričali i sve to fali. Ali nekako čini nam se da je to sve drugačije i tri put gore kad padne kiša. Evo o čemu se radi. Prvo, uslovi za vožnju su loši kad pada kiša. Pa narod... malo drugačije vozi nego kad ne pada kiša. Znam, profesor, ali mi kad padne kiša, mi kao da ćemo odmah se survamo u provaliju, svi stanu, ne umeju da krenu sve. Zaboravili ste najvažniju stvar. I oni koji ne voze kad ne pada kiša, jer im je lepo vreme pa hoće da prošeta. Kad pada kiša, sedaju u automobile i sad nemamo ovaj engleski način da se bar smeste više njih u isti auto, nego samo imamo povećan broj automobila na ulici, a pogoršane uslove vožnje i dakle svaka kiša u Beogradu direktno, znajte, predstavlja gužvu u centralnoj gradskoj zoni i ne samo u centralnoj, nego u Beogradu. Pa ranije, sad kad to pominjete, ranije se znalo koje su bile kritične tačke u gradu, ali to je sad se dupliralo, ako ne i tripliralo. Dakle, vi sada... imate gužvu od Banovog brda do Novog Beograda. Imate gužvu maltene sve do Bogoslovije na kružnom toku. A da li smo povećali broj registrovanih automobila po glavi stanovnika? Pa jesmo li? Da li smo, recimo, evo, jedan od primjera koji ću vam navesti. Na Voždovcu je napravljeno naselje 4. juli sa nekih 4.000 stanova. Puta, recimo, 4 stana, jel? To vam je 16.000 novih stanovnika koji treba sad da se voze. Pa šta sad da očekujemo kad se naseli 50.000 ljudi u Beograd na vodi? Nego hoću da vam kažem, nismo proširili ulice. Znači, ulična mreža. Kako možete da očekujete sa novih, recimo, 4.000 automobila, najmanja, recimo, 6.000, na istom parčetu ulične mreže da ne bude gužve. Znači, ulična mreža se projektuje ne za kratak period. Recimo, Gazela, kad je projektovana, ona je projektovana sa projekcijom opterećenosti na 20 godina. Pogrešno. Sa 10.000 vozila, kad je projektovala, projektovano je da će za 20 godina da poraste na 20.000, ona je porasla na 120.000. Znači, zato imate gužvu na Gazelu. Kako smo to rešili? Zabranili smo teretni saobraćaj preko Gazele, nego mora da ide obilaznicom. I Gazela sad nekako izdržava to opterećenje. Funkcioniše. Znači, govorim organizacionim merama, stimulisanjem da popunjenost automobila u Beogradu bude veća nego što je sad, dobit ćemo smanjenje gužve, jer ulice u centralnoj zoni ne možemo proširiti. Dobro. A sad kad ste pomenuli to naselje gore na Voždovcu od 4.000, da li je ovo koje će imati 50 i više hiljada stanovnika Beograd na vodi, da li je on adekvatno propraćen ulicama koliko bi trebalo? Pa što se sad može videti, te ulice izdržavaju saobraćaj zato što nije naseljeno taj broj ljudi. Ono momenta kad dođe taj broj ljudi koji, morat ćete priznat, to je ekskluzivan kraj grada, tu će biti prilično... Ali tu, ako kažete ekskluzivan, svako vozi svoj automobil, čak u jednoj porodici imate po 3-4. Kažem, bit će veći broj automobila po stanu nego što je to u proseku. Ne znam, i to mi nije dostupno u ovom trenutku, kako su rešili parking prostor. Ta vozila koja dođu u Beograd na vodi, gde ljudi stanuju, moraju da imaju obezbeđena mesta koja nisu na saobraćajnicama. Samislite, samo kad bismo u Beogradu u centralnoj zoni oslobodili ulično parkiranje i sklonili, mi bismo dobili kapacitet ulica koji bi zadovoljio sadašnje potrebe. E sad, to je ona priča što sam rekao, kad bi se dvorišna parkiranja pretvorila u javna, pa se sklonila vozila sa ulica, Beograd bi prodisao u centralnoj zoni, plus naplata ulaska u centar i plus dozvola upotrebe automobila. Ja bi čak dozvolio ulazak u centar i vozilima koji imaju tri i više putnika, bez naplate. Znači, samo da stimulišemo da ne ide svako pojedinačno svojim automobilom. Znate kolika je sad popunjenost putničkih automobila u proseku u Beogradu? 1,2.
Znači, na 10 automobila 12 ljudi. Je li vam jasno da... Dakle, svako se vozi sam. Znači, sami smo izazvali gužvu u kojoj se mučimo. A je li imate podatak koliko trenutno automobila ima u Beogradu? Pa nemam tačan podatak. On postoji u MUP-u, ali mislim da je preko 400.000, negde 500.000 automobila. Popunjenost, odnosno stepen motorizacije Beograda je veći nego prosečno Srbije. Znači, trebalo bi da bude negde ispod 4, negde 3, nešto stanovnika na jedno putničko vozilo. E, a sad kad smo sve ovo ispričali i videli šta je problem, ajde da se osvrnemo na ono šta je do nas. Kako mi možemo da se ponašamo, a da doprinesemo smanjenju ove gužve. Šta biste nam savjetovali? Pa, ta opšta urbana mobilnost uključuje ono što Beograd nema i nisu baš pogodni uslovi. To je, recimo, upotreba bicikala i drugih prevoznih sredstava koja nisu putnički automobil, koji je najmanje, da tako kažem, pogodan za to. Doću vam prost računski primjer. Jedan zglobni autobus može da primi 180 putnika. Sad kad to podelite sa 1,2... Pa sad baš u ovoj pandemije korone i ne može. Pa ne može u vreme korone. Neka je 100 putnika. Ili 120. To je 100 automobila putničkih. Jedan putnički auto je, recimo, 4 metra, to je mali auto. 4,5 je prosječan. Puta da uzmemo 2 da zauzima prostor. Desetak kvadratnih metara je jedan auto. Puta 120 automobila. 1200 kvadratnih metara zauzima površinu putnička vozila koja odgovaraju jednom ovom autobusu. Znači, ta neracionalnost korišćenja bez ovih dodatnih bicikala, šetnje i tako dalje. Međutim, Beograd ima jednu nepovoljnost, on je kao Rim na Brežuljcima i nije pogodan kao Novi Sad, koji je Ravan, Subotica, Banja Luka. To su gradovi poznati po biciklističkom stavu. Dobro, ali vi ste u poslednje vreme imate porast ovih električnih trotineta i mnogi su se, koji baš funkcionišu u centralnim zonama grada, usmerili na njih. Ali ni to nije rešeno zakonom o saobraćaju. Kako se tretiraju ti trotinetaši ili kako se to naziva? Pa moram da vam kažem da će tu biti prilično problema. Evo, ja ću navesti nekoliko problema koje prvo mora da se reši da bi im dozvolili. Ko ima pravo da vozi trotinet? Ko? Električno. Za sad to nije regulisano. Znači, kogod stane... Pa nije ništa regulisano, zato vas i pitam. A kad će se to regulisati? Pa zakon... Dobro, nije mi baš bila to tema ovoga. A kada? Zakon ove... Pa ja očekujem, pošto postoji radna grupa za... Dok je se stiglo? Je li bilo javne rasprave? Za pisanje nacrta. Pa ja, radna grupa je, formira se od strane predlagača. Predlagač je MUP. Što znači, MUP ima pravo, ako hoće i da pozove eksterne stručnjake, ako neće i ne mora, ali je on taj koji i postoje, po mojim informacijama, jer se družim sa ljudima koji se bave saobraćajem iz MUP-a, i radi se na tome i moram da vam kažem da postoje dva rešenja, potpuno suprotna, svetski, recimo Englezi, koji su zabranili upotrebu električnih trotineta na javnim mestima. Možete se voziti u dvorištu i tačka. Do Nemaca koji mora da koriste vozačku dozvolu i za Beer Fest su oduzeli 200 vozačkih dozvola zbog alkoholisanosti. Što znači da mora da ispunjavate one uslove kao u normalnom saobraćaju. A sad zamislite šta je u Srbiji. Recimo da se sudare dva trotineta na trotoaru. Prvo mora da mi kažete, je li ovaj jedan koji je bio dete od 9 godina i ovaj 35 godina, je li moraju da imaju dozvolu? Ako moraju, kakvu? Da li mora da ima nekoliko godina, koliko god hoćete, da bi smeo da ga vozi? Da li se trotinet vozi trotoarom ili kolovozom? Da li za njega važi ZOPS, odnosno prvenstvo desnog na trotoaru? Da li on ima pravo da se vozi preko pešačkog ili mora da se gura? Da li sme da se kreće biciklističkom stazom? Ukoliko se sudare dva trotineta, ko odgovara? Vlasnik, imaoc, onaj ko je dao vozilo.
Da li sme da se iznajmljuje renta trotineta, imate to da kupite? Ako ste me razumeli... Sve vas razumijem i pratim vas pomno. Da vam kažem da toliko nerešenih delova ovog sistema u ovom trenutku ima... Dobro, što se malo ne ubrza onda s tim zakonom, ako je već toliko problema nerešen... Ako kaže da se ne ubrzava? Pa nije javno, ali koliko ja znam, ljudi rade i razmišljaju. Kad bi trebalo javno? Kad će biti javna razgovor? Jedan od predloga u toj diskusiji je da trotinet bude sredstvo koje sme da se vozi trotoarom brzinom do 6 km na sat. Pretpostavljam da razumete zašto. To je otprilike brzina pešaka. Sada je samo pitanje... Pa neko će vas pitati šta će mi onda trotinet ako ću da se krećem brzo kod pešača. A jel mislite da ga pustimo, kao što ste videli one videoklipove, da vozi gazelom, brzinom automobila? Ja ne mislim ništa. To ćete vi eksperti da smislite. Ja samo govorim na šta će naići se u ovoj raspravi. Upravo govorim koliko imamo problema, zato što u svetu nemaju, da tako kažem, jednoličan stav, pa kažu, evo, tako ćemo, nego i u svetu je to rešeno različno. A šta vi kažete kao ekspert? Čim ste vi modelu bliže, nemačkom ili engleskom? Pa, bliže sam engleskom, objasniću vam zašto. Nisam ja protivnik saobraćaja, ja se bavim saobraćajem. Ali to mi sad malo nije logično, s obzirom na sve ovo što ste prethodno ispričali o rasterećenju gužve, vi ste sad za to da se trotinet vozi po dvorištu. Osnovni koncept u bezbednosti saobraćaja je da razdvojite vrste saobraćaja. Znači, ja bih dozvolio upotrebu trotineta, ali ne da se pomešaju sa putničkim vozilima. Inače, u svetu, svi oni koji se voze na dva točka do, pre recimo, 10-15 godina, mi smo ih zvali unprotected road users, nezaštićeni učesnici saobraćaja. Zadnjih 15 godina oni se zovu vulnerable road users, što bi reklo povredivi učesnici saobraćaja. Da li ste primetili trotinete, ste li nose onaj šlem, da li nose one za kolena i laktove? Znate kakve su povrede kad padnete s trotineta ili, ne daj Bože, sudarite se s putničkim autom? Zbog toga bih to razdvajao, pa ili ćemo trotinetima dozvoliti da se voze biciklističkim stazama i usput da vam napomenem, niste pitali šta ćemo sa električnim biciklima. Šta ćemo? Pazite sad ovo. Ni za biciklu vam nije potrebna vozačka dozvola. Biciklu možete voziti i do 30, bez problema. Trkaći bicikli idu 50 km na sat. Ali ih obično ne voze mala deca jer su to prilično velike sprave. Međutim, ni za njega vi nemate... A znam, sve znam, znate i vi. I oni ne postoje od juče, nego poslednjih nekoliko godina, pa da ne kažem čak i deceniju. Ali još uvek nismo to regulisali zakonom. Pa nismo... Znate što je problem kod takvih stvari? Vi, kad smo pisali ovaj prethodnu verziju zakona, bitno menjali, to je bilo 2009. godine. Pa smo onda 2010. i 2011. ali samo sitne popravke radili. Nismo tad imali električne trotinete, nismo mogli da ih stavimo u zakon. A zakon se menja prilično komplikovano, moram da vam kažem. Morate da imate predlagača koji napravi prednacrt, pa ga da na neku diskusiju s stručnjacima, užem krugu, pa onda nacrt. Pa je zna predlagač šta sad treba da predlaže. Znači, sama procedura dugo traje. A nemamo ni jasna svetska iskustva i uputstvo da li da zabranimo trotinete, dozvolimo, ograničimo, šta da im radimo, hoćemo li dozvole za upotrebu trotineta. Ja lično bih ograničio i po godinama kao i za bicikle. Nema nekako, mi se stiče utisak da nam je najlakše kad imamo ta svetska iskustva pa da se uporedimo s njima, a oni nisu dobri na tom putu. Što mi ne bi bili prvi pa svet se malo ugleda u nas? Hoćemo li mi nekad nešto prvi doneti pa svi da vide od nas šta treba da uradimo? Pa nismo mi baš tako na repu događaja, recimo i kod svetske konvencije o bezbednosti saobraćaja, one koja je u Ženevi sklopljena, mi smo među prvima sklopili to. Dakle, nije Srbija po bezbednosti saobraćaja baš po toj osnovi, ni uopšte na repu događaja. Mi se krećemo nešto malo lošije od proseka Evropske unije. Priznaćete da je to prilično zasluga naših stručnjaka i MUP-a koji su se potrudili da to održe. Može bolje i ovo što vi i ja diskutujemo. Nisam čuo da u drugim zemljama je baš tolika pažnja posvećena ovoj oblasti. Ono što mene plaši je broj vozila koji je uvezen.
Jel vi znate da je uvezen ogroman broj? Znam. I da se kod nas... I da taj broj raste iz meseca u mesec. A zamislite ovo renta trotinete. Baš sam video oglase na nekim ogradama. Znači, možda ga iznemi ko hoće, nema nekih uslov. Vi imate sad renta trotinete, renta bajk, imate renta kvadove. E, to nisam čuo. E, ali oni se sva sreća voze samo po tim planinskim još uvek. Molim? Voze se još uvek samo po planinama, po tim šumama. Nemojte da me ubeđujete u to. Video sam kvadova nekoliko u Beogradu. Ja nisam, ali eto. Do duše malih. Ali... Ma mali, veliki isto je. Pa zato što ima ono laki, teški tricikli, četvorocikli. Znači, imaju neke razlike i u ogradama ko sme da ga vozi, gde sme da ga vozi, kojom brzinom i tako dalje. Upravo ste čačnuli ovaj deo teme koji je vrlo važan. Nismo imali taj problem, nismo mogli da predvidimo unapred rešenje i nemamo jasna svetska iskustva. Znači, na toj grupi koja bude predlagala rešenje će biti prilično težak zadatak. Ja bih rađe stavio oštrija pravila pa ih polako popuštao, ublažavao kako saobraćaj se razvija, nego ih pustio... Ajte, profesore, bar samo da imamo neka pravila, pa ćemo posle lakše raditi. Znači, pričali smo o tome, radi se na tome, nije da sedimo skrštenih ruku. I moram za kraj da vas pitam. Evo, juče sam se vraćao sa Zlatara i kroz Čačak je bila gužva, ja mislim da sam sat i po vremena prolazio, mislio sam da se nešto dogodilo, nije ništa. Znači, problem je što na kružnom toku se napravi gužva. Znate da u Čačku ima onaj prvi, pa onaj drugi tamo pred autoput. Uključenje na autoput. I eto, da li su kružni tokovi dobro ili loše rešenje u saobraćaju? Kao i... Ili je tu nedostatak naše kulture? Jer vi u Španiji uglavnom imate, uzeo sam Španiju zato što znam iz iskustva malo više, imate kružne tokove i nema nigde zastoja. Kod nas na svakom kružnom toku zastoja. Morate znati, kružni tok je jedno od saobraćajnih rješenja koje ima svoje dobre i loše osobine. Ono smanjuje broj konfliktnih tačaka i omogućava da se ne mora postavljati semafor na neki put da bi on mogao da funkcioniše. I, odnosno, raskrsnicu. I sad to je u redu do određenog opterećenja. Kad pređete to opterećenje više, kružni tok ne može da pruži tu funkciju. Drugo, kružni tok se obično postavlja u, da kažem, razvijenim sistemima na ulazu iz van gradske i promeni van gradske u gradsku vožnju. Vozač koji vozi van grada, navikao da vozi 60, 80, pa možda i 100 km na sat, i sad ga vi pustite da ide kroz grad, a niste mu smanjili brzinu, a nemate saobraćajnicu kao što mi imamo gazelu, odnosno, nazovimo to autoput kroz Beograd. Vi tad morate da ga naterate da promeni način i režim vožnje, stavite mu kružni tok i pazite šta je kod kružnog toka bitno. Da on ne može proći bez usporavanja kroz tu saobraćajnicu. Evo, mi imamo pogrešnu, kompletno, ali... da kažem, davno građenu raskrsnicu kružnog toka kod opštine Novi Beograd. Ona je potpuno pogrešna u skladu sa današnjim principima. Od Brankovog mosta ka Merkatoru možete proći pod punim gasom, recimo 120 na sat. Što je konceptualno pogrešno, jer vi kad dođete na kružni tok, ja vas i teram da mora propustite vozila koja su u kružnom toku, svi ulaze u kružni tok, imaju trougao. Ako se sećate, na autokomandi nije bio trougao kad idete od Slavije ka Zvezdinom stadionu. I šta se događalo? Ovaj od Slavije da pun gas i prolazi kroz Zasova i u kružnom toku mora da se zaustavi. Znači, mi smo stručnjaci da napravimo i od rešenja koja su dobra, modifikacijom rešenja koje ne odgovaraju. Da pokažemo da mogu da budu loše. Tako je. I za sam kraj, sećate se, a i sad kad smo pomenuli ovaj porast broja automobila u bivšoj Jugoslaviji, kad je zbog nedostatka benzina se vozilo po sistemu parnih i neparnih registarskih tablica ili dana, da li bi možda neko tako možda zastarelo rešenje danas dalo dobre rezultate? Pa to rešenje koje predlažete je u stvari smanjen broj vozila na saobraćajnicama u centralnoj zoni, to je problem. A ja sam vam dao predlog da ih samo popunimo tako što ćemo stimulisati vozače da vozi se više od jednog. Da više njih bude u istom autu
I to kad? Onda kad je najgore. Jutarnji vršno opterećenje i popodneno kad se vraćaju s posla. Špic. Ako to rešimo, mi u stvari nećemo imati veliki problem. Ovo za kišu ne vidim rešenje, jer da savjetujete ljudima da kupe kabanice i kišobrane, ne verujem da će to dati neki veliki efekt. Ništa, hvala vam što ste bili gosti i nadam se da ćemo sljedeći put pričati već o tom novom zakonu. Hvala vama jer je ovo televizija koja poklanja pažnju saobraćaju i ja moram da vam se zahvalim jer ne možemo ljude učiti saobraćaju kroz školu, ne možemo ove koji su glavni u saobraćaju vratiti u školske klupe. A možemo malo i ove koji trebaju da predlažu da pritegnemo, je li tako? Tako. Hvala vam. Hvala i vam.